Svesni smo problema sa kojima se suočavaju privrednici. S obzirom na naše iskustvo i moje iskustvo, tačno znamo gde treba delovati i menjati kroz subvencije, povoljne kredite i edukacije za unapređenje poslovanja. Želimo da pomognemo preduzetnicima, samim tim da poboljšaju i svoje poslovanje i da se menjaju u skladu sa vremenom i trenutnim privrednim trendovima i situacijom, naravno. To ćemo i da radimo u pogledu na evropske kraljevine, kao što su Švedska, Danska, Norveška. Mislim da će svima biti bolje u skladu sa tim.